Ćao, mama. Želim da ti kažem da nam puno nedostaješ. Koliko god da smo mi odrasli i samostalni, majka je majka i potrebna si nam itekako. I ovoj kući i nama. Jeva, čekamo da te vidimo, podržavamo te, uz tebe smo, budi ono što jesi, budi nasmijana, više se smije, više se šali i to je to. Želimo sreću novu godinu tebi i svim zadrugarima. Maki, sreća ti nova godina i svim zadrugarima također. Budi jaka, volimo te puno, uz tebe smo, Vukan te čeka i stalno te pominje i voli te najviše na svetu. Drži se do pobede. Marina, koga smo to videli? Sve samo ne. Ovo je moj Vukan, ćerka i zet, Joca i sin, ne znam zašto, iz kog razloga se nisu oglasili. Te brine što ti se nije javio suprug? Brine me što se nije javio i sin i suprug. Pretpostavljam da nešto nije u redu. Misliš da si ti načinila neke pogrešne poteze koji su njih razočarali ili? Ne, ne vole inače pred kamerama. A kako ne vole, bio učesnik zadruge i oca? Ne, pa on jeste bio učesnik tih 7 dana, da kažem, ušao je zbog mene, ali postoji sigurno neki razlog. Jel Boki Simić razlog? Ne verujem da je Bojan razlog. Ne znam što vam je smešno. Post. Da. A videla si unuka? Da, videla sam unuka, ćerku i zeta. Drago mi je da su srećni. Vaši lepi si. Prelepi su, Vukiša, ličiš na tatu. Viš kako ti kaže ćerka, koliko god mi sad već ušli neke godine, majka je majka, uvek nam fali, uvek nam pravi. Naravno. Tu sam uvek za njih. Volim ih najviše na svetu, nedostaju mi. Želim da provedu srećno ove praznike. Meni će biti teško. Ova nova godina će mi biti najteža. Tako da nisam srećna, nisam zadovoljna. Kako će biti, vidit ću. Nisam baš najradosniji što čujem ovakav tvoj stav, ali opet nadam se da te u idućoj godini čekaju lepe stvari i da će se okružiti nekim pravim ljudima ovdje tvojim. Nadam se. Drži se, Marina. Hajde da pogledamo i naredni video snimak odmah sada.